Ćao, dragi moji. Evo da vam pokažem još jedan ritual sa molitvom. Ovo možete raditi po potrebi ili može da se radi svako jutro. Ovo je ritual za ljubav, zdravlje, napredak, novac, za šta god želite. Vrlo delotvorno i vrlo jednostavno. Biće nam potrebna čaša vode, kao što sam objasnila u prethodnom ritualu. Biće nam potrebna voda sa izvora, znači voda koja izvire iz zemlje ili voda iz bunara. Ako niste u mogućnosti i nemate, iako je to znači poželjno, ko ne može da nabavi i nema, možete da kupite znači neotvorenu vodu, kupovnu vodu običnu. Dok ovo radite, možete da upalite jednu belu sveću ili crkvenu, a možete i bez toga. Ono što je potrebno da uradite, da se prekrstite, znači vi se prekrstite tri puta. Prekrstimo čašu tri puta u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. I onda približite čašu i recite tri puta molitvu Oče naš. Znači kao da pričate u čašu. Znači vi se prekrstite, prekrstimo čašu tri puta i onda kažemo: Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Amin. Znači, tri puta za redom. Nakon toga popijemo ovu vodu, naravno ne morate odjednom, popijete iz 2, 3, 4 puta, nije to bitno. Kada ste popili vodu, opet se prekrstite, zahvalite Bogu, recite hvala ti Bože za zdravlje, hvala ti za posao, hvala ti za ljubav. Ko ima sve to, ko nema, opet se zahvalite Bogu za zdravlje, na svemu i recite: Bože, daj mi zdravlja, Bože, daj mi ljubavi, Bože, daj mi novca da mogu da živim normalan život. Znači, ne možemo da tražimo ništa, bogatstvo i to. Bog će znati koliko daje. Nekada se dobija i više nego što tražimo. Ali ne tražiti previše. I nakon što to govorite, opet se prekrstite. Pokušajte tako najmanje 9 dana za redom i vidjet ćete promjenu u svom životu. Što se tiče osoba koji me prate i koji nisu pravoslavne veroispovesti ili katoličke, pošto se ne krstite, žao mi je što nekad imam, ja imam puno ovakvih rituala i ja jednostavno na ovaj način radim. Moj rad se svodi na bajalice, znači iz bele magije, i na molitve. To što možete od mojih rituala uradite, to što ne možete, nemojte, ne znam šta da vam kažem, ili pronađite negde gdje objavljuje neko rituale prema vašoj veri. Znači, ja se trudim da bude za svakog i ne gledam, ja nisam osoba koja gleda ko je ko, ja volim svoje, ali poštujem tuđe.
i mislim da bismo svi to trebali da radimo, ali jednostavno ja eto pokazujem prema svojoj veri kako ja radim, kako ja osjećam i kako ja znam. U to što se ne razumem, u to ne zalazim, ne umem i ne znam da vam pokažem. Tako da vi možete pokušati bez ovoga da prekrstite čašu i da se vi prekrstite i da kažete, da govorite neku vašu molitvu, dovu, kako već zovete, kao što je eto kod nas Oče naš. Kažem, ja se ne razumem, ne znam, to što ne znam, tu se ne mešam. Tako da možete i vi pokušati na taj način. Voda kao voda, mnogi znate da voda upija informacije. Tako da, eto, vi koji niste pravoslavne ili katoličke veroispovesti, možete tako da govorite, znači, dovu koja, eto, koju vi molite kao što mi molimo Oče naš. Opet kažem, ne znam, ne razumem se i ne znam da vam kažem, ali eto, vi koji ste u toj vašoj veri, vi znate, pa možete i tako, eto. Ne znam šta da vam kažem, stvarno se trudim da bude za svakoga i da mogu na neki način da vam pomogne. Znači, sve je ovo besplatno, svaki ritual koji objavim, gledam da vam bude od koristi, ne samo da se rade tamo neki rituali, milion sveća i ne znam šta još treba, nego da možete, eto, da može svako to da odradi, da ne bude previše komplikovano, jednostavno. Vi kojima se ne sviđaju moji rituali, još jednom ću vas zamoliti, samo, znači, preskočite moj kanal i to je to. Znači, molim vas, bez tih ružnih komentara, stvarno nije na mestu i nema potrebe ili da ovo ili da ono, da ne znam, da ja nisam vernik ako nešto radim i to. Znači, ajde, svi smo mi, niko nije bezgrešan na ovom svetu i svako odlučuje za sebe. Ja sam već objasnila, na kanalu vam piše bela magija. Ako ne znate šta znači bela magija, svaka bela magija se radi sa molitvama, bajalicama. Znači, to nije ništa protiv naše vere, iako se to tako gleda, jer je to reč magija. Magija može biti bilo šta, magija, nešto lepo, nešto se stvara, nešto. Znači, to je magija. A to što mnogi imate u glavi, čim se kaže magija, da je to neka crna magija ili vlaščka magija, mora da bude loše. Ne, ne mora da bude. Nikako, ili rumunska. Ja više volim da kažem rumunska nego vlaška, sve to isto. Magija je magija i lepa ako se koristi za dobre stvari. A loša je ako se koristi za loše stvari. Znači, to je to, da li je bela, da li je crvena, da li je zelena, da li je žuta, nemam pojma kakva je, sve zavisi u koje svrhe mi to koristimo. Ako ti koristiš za dobro, ne može biti crno i ne može biti loše. Ne vidim ništa loše u ovome, ovo je samo voda, gdje se molimo Bogu, gdje molimo, prekrstimo se, kažemo Oče naš i molimo za zdravlje, ljubav, napredak. To je magija, da se stvori magija, energija. Ne vidim ništa loše u tome. I vi koji se toliko i ne razumete, ili se edukujte po tom pitanju, ili se suzdržite od komentarisanja. Od tih glupih vaših komentara. Eto, od mene toliko. Ako vam se ne sviđa moj kanal, ne sviđa vam se ja, sretan put, ima još milion kanala, idite tamo, gledajte, nemam pojma, komentarišite ili nemojte, mene zaobiđite. Hvala lepo, zdravo bili.